Prvo što ću raditi, iseći ću glavicu crnog luka. Iseckala sam crni luk i zatim ću iseckati 3 čena belog luka. Isekla sam crni i beli luk i zatim ću istopiti 50 grama putera. Na istopljenom puteru propržit ću crni luk. Dodajem i seckani beli luk i sve ću zajedno propržiti. Dodat ću 500 grama pileće džigerice bez srca. I sve ćemo to propržiti. Džigericu pržimo na nižoj temperaturi jer hoćemo da ostane mekana, a ne prepečena. Dodat ću 1 list lovora, prstohvat majčine dušice, sol i 1 kašičicu i bibera po ukusu. I sve ću ovo promešati i nastaviti da pržim na nižoj temperaturi. Džigericu sam propržila i izvadit ću lovorov list. I zatim ću džigericu preručiti u činiju. Zatim ću u jednoj džezvi istopiti 100 grama putera. Dodat ću istopljen puter u džigericu i sve ću to izmiksati sa štapnim mikserom. I evo pogledajte kako izgleda naša jetrena pašteta i sada ću je sipati u jednu staklenu teglu. I ovako dobijenu paštetu zatvorit ću i čuvati u frižideru i pravite količinu koju ćete utrošiti za nekoliko dana. To je 3 do 4 dana. I sad ćemo namazati da vidimo kakva je tekstura naše paštete. Fantastično! I evo videli ste kako je veoma lako da se napravi ova jetrena pašteta, bez aditiva, bez hemije, bez pojačivača ukusa. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!